sad ovo ti baš se ne vara starem. Neko, ajde, nema veze. Aj, prite. Ajde, bre. Ti ima da se čuje, ej, čekaj. Halo? Dobar dan. Ja ne znam zašto ne ti i ovdje s Raiffeisen utvrđilo ti se njih. Koliko brzo? Pa ti iš obrzanje dom. A ne, nisam, pa nisam je sad ispoštirao. Treba je da se to zemlja ugrina to da to mi se skrinu na krivi. Znači, za njom idem, a? Pa nekako, ako mi ne reka sve proterije, ja ne znam da je učinu gledam se za to. Evo da, ništa posao, treba sam inače. A? Ja, idem odmah, znam. Da še bilo